Koliko sam puta, recimo kad sam išao za ostrog dole peške, ne peške nego kolima, prošao pored raznih porodica, raznih domova, raznih kuća, kojima nismo kadri ni ovaj pertle zavezati na cipeli. Mi to ništa videli nismo. Usput smo pričali, otvorili smo čips, smoki da jedemo, pile smo raskomadali, pričamo o drugima, pričamo o ovome, pričamo o čudima, pričamo šta smo videli, gde smo bili, čekajući ostrog da se samo pojavi. I onda ako se malo dužio put, ga ovaj oduži nikad kraj da stigne, majstore, može to malo brže, da što pre stignem do ostroga. E, onda kad odeš do ostroga, sad idemo redom. Ja idem peške do ostroga, onda se penješ gore. Dakćeš, pukćeš, ogovaraš, dođeš gore i onda čekaš u red i gaš, ovaj red nema kraja, koliko ima tamo, ajde malo požure, što ovako sporo ide? E, onda dođeš unutra i zadržiš se kratko, samo klekneš sveštenik blagosile, poljubiš Vasilije napolje. Što ovako brzo? A nije ti bilo brzo kad si čekao u redu, onda si rekao da može malo brže. A sad kad si došao tu, može malo sporije. Vidite koliko smo sebični, koliko smo obraženi kad smo mi u pitanju. E, onda sve mora da bude u redu. A ovi drugi, ne, bože što briga, nek čekaj. Čekao sam i ja. I tako idemo kroz život i tako razmišljamo. A kad sam krenuo peške na ostrog, onda sam video samo spomenike ljudi koji su poginuli uz put. A da ne pričamo ljudima koji su nasreli uz put, koji su veliki zaista, koji prolaze kroz razne muke i razne iskušenje. Da se na njihovim sudbinama zamisliš i da kažeš, ako Bože, ja i nemam toliko iskušenja u životu koliko ovaj čovjek ima. Mora da ti njega voliš više od mene, mora da je mnogo veći pred tobom kad on toliko ima, a ja nema. Jer iskušenje znači da vas Bog gleda, da vas Bog čuva. Pričamo o iskušenjima koje ne zavise od vas, ne pričamo o ljudskoj gluposti.